se igram s tabulas, ali ne smijem dodinuti žutu boju. Da, dobro ste me čuli, ne smijem dodinuti žutu boju u Stumble Guysu. Ako želite još Stumble Guys vide na mom kanalu, lajkuj ovom video, idemo pokušati ovom videu 30 lajkova. Ja može, a što ne bi mogo? U ovoj mapi, jao, kako ću preći ovu mapu, već da dodinam žutu boju, juhaj. Aj, vi ispred, ja ću iza vas, ja može, a što ne bi mogo. Dobro. Nisam dotaknuo, ovo je bijelo, nisam dotaknuo, nisam ljudi, ako sam dotaknuo, onda jebiga. Ali nisam, jel, kako ću sad ja ovo preći? Kako ću ja sad ovo preći, ljudi? Jel, samo su prošli. Jer su me ostavili otvorena. Ajde, please, please. Ajde, joj, ne mogu vjerovat da sam ja zapeo. Čekaj, mogu proći, dobro je, nisam dotaknuo, ajde, ali ne probaj. Na ovoj mapi je ovo totalno nemoguće, ljudi moji, aj, kako ću ovo preći? Pa ovo je totalno nemoguće da preći, čekaj, je ovo žuta? Nismo prešli, ali barem nismo dotakli žutu boju, pa se ne mora video završati. Ja, ovdje ima nekih sitnih detaljčica, ali nećemo dodirnuti. Inače, skinovi se ne računaju, vidi koliko ovih plavih ima. Koliko ovih plavih skinova ima, znači ja nisam vjeren da ima ovaj plavi skin, to ne valja, moram uskoro dobiti neki novi special skin. Ajde, ovo ide, trik, opa, nemoj da ti dođe žutu boju, tu ima žute boje, ali nemoj da osjećaš. Jete ga, prešli smo, laganica. Jo, mape ljudi, moj, ja mislim da ovo možemo preći, bez da dodirnemo, ja mislim što da možemo. Ajde, ovo ide, potrudi se, ovo tu laganica. Dobro, kak ćeš ovo tu svegati? Možda da skočiš ovako tu? Ne! Dobro je, skoro ljudi moji, skorica, ajde po... Dobro... Ne... Dobro je... Prelazim, ja kako ću ovo tu preći ljudi moji? Kako ću ovo tu preći, baš me zanima, jao ljudi moji, ne mogu vjerovati. Alo, ili potrudi se, nema šansu da ti preći, alo, potrudi se, bez da dotigneš žutu boju. Ajde, možeš ti to, opalja, cupalja. Dobro, skoro sam takto, možda jesam takto, ali ne računa se zato jer sam polovično tako. Ja moram sa svim svojim nogama stati, ali nisam niti stao. Ja, ovo će već pretežak, nisam mislio da je tako težak. Ljudi moji, ko što vidite, nemam niti tokena, niti gemova, sve sam potrošio, ali imamo free spinove. I baš me zanima šta ćemo dobiti. I dobili smo rare skin, možda dobijemo dovoljno tokena da možemo spinovati kasnije ovaj tu spin. Da vidimo što ćemo dobiti u ovom tu spinu, baš me zanima. Ajde da vidimo šta ćemo dobiti. Sigurno neki specijal, nema šansu, ali nema specijal ovdje. I šta ti tako govoriš, ali nikolju je. Šta ćemo dobiti, samo komad. Joj, niti komara nismo mogli dobiti. Jao, ljudi moji, ništa dobio, pametno nisam. Ljudi, šta mislite da je kupio ovaj mega ufer? Pa vidit ćemo, ako ja ovaj video budete ne slikao, kupit ću ga, lajkujte svi ovaj video, jel tako? Jel tako, naravno, pa lajkujte svi. Ili možda ipak da ne kupujemo jer imamo malo previše skinova i dovoljno za mene čak. Šta je dovoljno, ovo je previše, šta je dovoljno, ali ni jedan konjo, joj, ljudi moji, ovo je previše za mene. Tako dajmo mi uzeti neki novi skin za ovaj challenge. Može biti Inferno Dragon, naravno da neće jer ga nemamo, ali ja bih volio da bude, ali ga nemamo, nažalost. Ovog tu Polar Medina, jel može? A što ne bi moglo? Lajkujte svi stream ako mislite da bi moglo i ako ne bi moglo, lajkujte svi ovaj video, ne stream, ali ni konju, jedan. Koja će sada biti mapa? Ja se nadam neka bez žute, moj, ako se i vi nadate, lajkujte video. Subscribeujte se na moj kanal, ali šta ćemo dobiti? Šta ćemo dobiti? Ajde, daj mi nešto zanimljivo, ja opet ova mapa, pa ovo je nemoguće ljudi moji, ovo je totalno nemoguće. Ajde, pokušat ćemo, pa da vidimo kako će biti, jel tako? Ajmo sada, ne, ajoj, nemoj se narati, Linda, nećeš dotakli, iako je laganica, mada nije baš lagano. Opa, super, dobro Medo, ajde Medo, možeš ti to, ajde, znam vam da si ti povara Medet i da... Ti ne ponošiš ovo žuto boje, to sam sad izmislio, ovo nema veze. Jao, Elini. Ajde to, tu skači.
Ja, ne, skoči. Dobro, skočio sam van, nisam tako šutu boju, a blizu mi falilo. Ovo tu se ne računa, ove točkice, tako da znate, ovo tu se ne računa jer nije prepuno sve, tako da, da je puna, tako je ovo tu žuta boja. Neću demonstrirat. Dobro, joj, kak da upređam, ljudi moji. Ne, to, kako ovo me zabogao, ovo me zabogao, je me ne tejtete, ali dobro, ne, šta sam mislim da žuta boja je teža neko zelena boja, tako i vi mislite to lajko. Gori medijet nije bio dobar, ajmo sada da vidimo što će biti dobro. Aj, da vidimo, ja mislim da ovdje imamo neku streamerku. Pa ja sam streamer, pa ajmo za streamerku, pa da ja budem streamer ili u ovoj igri. Opet ova. Što je ovo samo ova? Pa ne mogu vjerovat, ljudi moji. Vidi dva Inferno Dragona, jedan kraj drugoga, šta je? Ajde se streamerko, potrudi se. Nisam tako. Nisam tako, joj, skoro skočim, pa to bi bilo ludilo da se skoči. Ne mogu vjerovati šta sam ja to tu radio.